Leda Rankić, akademska slikarka iz Beograda, predstavlja se po drugi put likovnoj publici u Staroj Pazovi u galeriji Mira Vrtka. 2012. je sa suprugom izlagala pejzaže, a sada donosi 15 slika toplih boja i veselih tonova sa motivima cveta i grane kajsije iz najnovijeg ciklusa nastalog ove godine. Ova tema grane kajsije, to je nešto čemu se vraćam već dugo vremena, jer sam 2004. imala u domu vojske u Beogradu izložbu i uvek se vraćam tom cveću i takvom pejzažu i bojama. Nakon što je diplomirala na Akademiji lepih umetnosti u Beogradu, umetnica je završila i specijalizaciju u vizuelnim umetnostima na Akademiji Bel Arti u Milanu, gde je studirala i Mira Vrtka. Miru sam isto upoznala, bila sam kod nje u ateljeu i razgovarala sa njom i baš mi je čast velika što izlažem ove galerije opet, a pogotovo što nosi njeno ime. Inače, Akademija mi je puno pomogla u radu, u savršavanju. Puno lepih predmeta je bilo i teoretskih i praktičnih. Njeni prvi ciklusi bili su vezani za prirodu, zatim je radila portrete, a po rečima Sofije Ljubičić, istoričarke umetnosti, koja je izložbu otvorila, ovo je veličanstven ciklus posvećen kajsijama. U njemu nudi vedriju paletu u odnosu na svoje slikarske početke, kada je slikala malo tamnije, tražeći svetlost. Leda apsolutno napreduje u odnosu na svetlost i koja u suštini daje taj refleks i koja je nastavila s ovim ciklusom. Ja tu mogu da kažem, da predviđam da će se ovaj ciklus i dalje razvijati u tom ekspresivnom pravcu, što je suština praktično njenog poimanja prirode. Autorka je do sada imala 10 samostalnih izložbi po Srbiji, a ova postavka će biti u Pazovačkoj galeriji, koju kaže da mnogo voli, do 28. juna.